Gospodin Potiću, naravno čestitke za pobedu, ali ruku na srce 5-2 mi nekako zvuči lepše nego što smo tokom utakmice po nešto videli. Pa dobro, jeste da ovaj rezultat je uvijek u prvom planu, znači prvo poluvrijeme da kad je da krenemo od početka, imali smo šanse, stvarali smo, nije da je prošlo, da kažem, nezanimljivo prvo poluvrijeme. Međutim, vidjeli ste da njihov golman je bio raspoložen, razbranili smo ga od drugog, trećeg minuta. Oni dobro odbranu igraju. Jeste, ovo je mlada jedna ekipica, mislim da nisu došli, imali su možda dva, tri igrača koji su bili kažnjeni zbog parnih kartona, ali bez obzira, ovo je jedna mlada ekipica, vidi se da su spremni, vidi se da su dosta toga naučili za ovo neko proteklo vreme, a i sama pozicija na tabeli govori da nisu oni slučajno došli do tu, oni su trenutno danas bili drugoplasirani. O tom potom, znači, kao igra u drugom poluvremenu došla je u našu korist, pokazali smo, znači, tako je, otvorili smo, odradili smo drugo poluvreme na početku, naše dve, tri akcije, iz bloka smo izašli, potvrdili smo to, preokrenuli smo rezultat, imali su jedan šut sa 10 metara, jeste, da, došlo je sve, znači, kako smo očekivali, važna pobjeda, važna tri boda, sada ćemo se pripremati za jedan derbi, idemo u nedelju, ja mislim, na Wintersport, naš dugogodišnji protivnik, naš ljuti rival, da kažem, spremat ćemo se, radit ćemo, ova tri boda su nam veoma važna, ja se nadam da ćemo iz Niša doneti... Dobro, samo da vas prekinem, da ne zaboravimo, oni su došli bez nekih igrača, vi niste imali Krstića i Stojković. Da, i mi smo imali, da, Krstića je odradio kartone, Stojković ovog puta nije mogao da se zameni zbog posla, sve to, bili smo sprečeni, da, dva naše iskusne igrača, ali odradili su i ovi igrači koji su imali manju minutažu, pokazali su da mogu da odrade i kad nisu svi prisutni, tako da, što se toga tiče, ja sam zadovoljan, dobili su dobru minutažu, rezultat je najbitniji, pripremat ćemo se za jedan derbi, ja se nadam da ćemo doći sa tri boda od tamo i kroz tu pobedu mislim da je to već okončena sezona. To sam se da pitam, kakva je računica do kraja, koliko još ima? Znate kako, Vranje ima i Wintersport ima jednu zaostalu utakmicu, mislim da je drugo kolo u pitanju, nisu ga, to je drugo, 11. kolo nisu odigrali, koliko smo u toku da je direktor lige naredio da se to tokom ove nedelje mora ta utakmica zaostala da se odigra, ja se nadam da će tu da dođe neki dobar rezultat po nas, ipak da kažem, znači ja iskreno Vranje vidim kao našeg, da kažem, najvećeg konkurenta. Koliko vi njima bežite? Ali da, mi njima bežimo, mislim i sa ovom utakmicom koju nisu odigrali, razlika će da bude nekih 11 bodova, znači napominjem utakmicu manje, ali moram da napomenem da Vranje dolazi 14. kolo u Pirot, 15. kolo, da, idemo u Niš, naredno kolo dočekujemo ekipu. Koliko kolo do kraja? Ostalo je, znači ovo je četvrto kolo smo odigrali, ostalo je još 5 kola do kraja, po nekoj našoj računici, ako dobijemo Vranje u Pirotu, to je to.